škola su nam puna smeća, ljudi, ja sada bacim. Svaki put kad bacam smeće, sjetim se Darije i Vesić, znači užas. Ovo moje. E, nije nego moje. Moje? Ja kažem da je moje. Puštaj, ne toj. Aj, kamen, papir, makaze. Evo ti, brat. Hvala, brat. Ne. Da, čao ljudi, evo me, to sam ja, Goca, montiram ovaj klip, nemam mod za klip, tako da, tu treba piše Dario Kesig i tu treba da piše datum, tu treba da piše koja je epizoda, to je to, čao. Snimo. Ajde, ti Goco, još se udalje i kao, šta je nam prič, nešto kao Da, okej, okay. Može. Ne smizalo post. Nisam dao vas kakva. O, vidi njega. Ćao ljudi, došli u još jedan klip. Da, još jedan klip kopanja. Istražujemo kontejnere po Beogradu. Inače, nalazimo se trenutno na Vrčaru. Ali, kao što možete vidjeti, noć je. Tako da smo odlučili malo. Zašto ne bi sačekali noć? Kako ono kažu, tokom dana ljudi baci smeće, uveće se napune kontejneri. Idemo. Gdje od čega je ovo, brad? Bolnica. Ovo je škola? Pa to je ova škola, inače, ovo tu pored. Inače, jako bitna stvar, tablice moraju biti čiste. Mislim da je taj čovjek pomisli ko njemu očiti tablice. Ne, moraš nemoj! Moraš gledati u rikverc. Kako lijepo očistio pulo. Ovako nešto još nismo vidjeli, Asić. Ovo ljudi da ruče pizzu, vidi ovo. Nemoj. Ajde, veske podelim. Mi nešto sveže miriše ovaj kontejner na povrće, bre. Opet droga. Serijon. Evo ga, serijon za sranje. Pupu. Ovo je pametno. Ako dobiješ račune, neš da ih platiš. Baciš u smeću. Ovo je bacio cao tanjir. S hranom, nije teo da pere. Eto viš, još jedna life hacks. Znate se oni vic, moju has provali u poštu. Provali i sad zgrabili prvo dva džaka i bež. Sad pita, jel Mujo, pa šta je zba našao? Pa ja našao pun džak para, a ti? Pa ja našao pun džak računa. Što bole ih nisam platio, ne mogu da stignem. Dosta do ovog kontejnera. Pogledaj ovo. Najveće ubice, kornjača. Ovaj lik imao loš dan. I ova osoba koja je radila imao loš dan. Ajmo, idemo dalje. Ajmo na sljedeći kontejner. Ajde, otvar. Pelena. Ovo je bilo previše privatno. Ubra se vidio, šta je ovo? Jaj, znaš šta je ovo? Ono od... God se biraj. Ljubičarski. Ali to samo dok kad zaustaviš snima. Tomica! O, kolega smeća! Gdje su Tomice? Uvidi ga, Tomice. Poštovanje. Eši, poštovanje. Poštovanje, kolega. God se daj, brate. Mi smo profesionalci, bre, kolega, dobro večer. Ako vidi. Poštovanje, kolega. O, unutra! Ne, ovo je stres. Ima clickbait, gotovo. Peske, nešto još bolje. Šta je to? S1, a kao sić, kao number one. Aha. Ti još koni. Evo vešć. Ukuda mene, koji su ovom koni. Jackpot. Sića! Truo! Tomice, zapišaj to, molim te. Već se delimo sada zimu, ovaj sljedeći. Ooooo. Nemamo metati do kraja. Gdje si ti jedna popla? Gdje si ti mali popla jedna? Čo je to mo? Vidite šta je to? O, zvini. Oh my god, keš. Šta je to? Bling. Sata je, brate, bling od sata. Ne, ovo je zlato, ljudi. Kako znaš? Zato što je bačeno u kontejner, ću gledati. Žešću, brate. Je li ovo pravo zlato? Ajde, zagrizi. Ima peče. Zagrizi. Pusti da vidim. Evo vam, kolege. Da, gleda, došli se da kupim. Da pomogu. Naši jedini neprijatelji. Znači da nemamo još mnogo vremena. Vesiću, idemo na jackpot odmah. Vodi nas na pijacu. O, sve creepy, brat. Predatori nas nahvatali. Oh my god. Mislim, hvala vam što radite ovaj posao, ali...
kud nismo ranije krenuli. Dobro, imali smo malo štucanje u ovom našem projektu. Sad sve bude lagano. O, cvijeti. Znala sam. 28. marta. E, to je sveći dan zaljubljenih. Sveći ti zaljubljen dan. Komunalna policija. Beži. Realno, radim nešto ilegalno. Šta? O. To triki, triki s mrč. Kako ću ga razviti? Stižu nas, stižu nas. Prate me, sajmo brzo. Ooooooo! Pa ja bi ovo odmah pojedan da snimim klip. Ajde, ajde da ga otvorimo. Uznim, javni red i mir. Žaj, bave. O! Možda je ovaj TR toplotni osigurač samo pokvaran. Samo daj skin neki dobar deo. Jednom čoveku smeće, drugom čoveku zlato. Ja, koliko je zanimljivo ovaj posao, čovječ. Šta je ovo? Diner, neko je ručkao diner. Da, za kupe. Neko kompletno. Ovo je tako povod ima smeće, da je prepun kontener. Ovdje ako ne nađemo nešto, ja ne znam. Uaf, mrli. Kako sam bio sam uveren, tu će biti nešto i ništa ne bude. Uvodim na... Ovo je sneg usro. Ja mislim da ovo je najgori dosad. Ovo sam snimila. Evo su kontejneri, nadam se da nisu prazni. Sanjam da ću jednog dana parkijet na već pored kontejnera. Kakve su ti klasa? Evo, vidi kako lijepa ova betonska, ovo za buildovanje, dobro. Što treba? Tebi sve treba. Pa vi ćete realno baciti parkijet, ne? Ja znam. Već sam traži parkijet. Samo parkijetu priča danje dva sata. Isprilio si se. Ko konj? Hristos, spavim si. Dobro je. Evo, mogu. Svako. Uff, prestili su nas. Tu će biti nešto sigurno, osjećam. Au, veski, šta nije nešto gledalo za pucketanje, brad. Nemoš ti si učiti na bok. Blasera. Sić. Au, brat, e, uff, šta si ti dodirno bok? Puku. Šta je ta kesa? Ne znam, ali kesa stoji pored puta, ajde odradim. Ovo, sada se upošio svoje senjke, znaš, da se kost sledena. Ono je od gorenje mašine deo. Opa, evo ga. Ona kutija, ako se ne varam. I piše originalni rezervni delovi sitnim slovima. Dobra, da, uaaa. Veski, gle, šta je ovo? BMW-a. Frisbee! Ne. Veski, igramo s frisbee-a. Evo, nemoj, hvala. Opa, vidi, ovo neka ilegalna radnja, brojila uslikana, da vidimo šta je to. Matični podarci za potrošača. 7 godina nesreća, prazi, ogledalo. Gledalo, pa gde ti više gledalo? Kako gledalo, gde ti više gledalo? Ti vidiš sebe u ovom smeću pa misliš da je gledalo. A ne, rešio, pravo. Puno neplaćenih računa i nezadovoljnih ove elektrote. Elektronike. Čekaj, sada će imam i alate. Ja ne mogu da verujem, daj nije zalev. Ne. Ne! Za mene ovo mišku. Prvi put ti nisi dao meni, sad ne dam ja te jedu ovaj put. Aha, evo ih je. Ne! Evo ih. Brzo snimamo ovog. Prošli su. Ajde, lepo. Srednemo malo kod ljudi. Smiješ ovako preskočiš i da naskočiš. Oooo, kolega, hvala. Ne, Dario. Bićeš prljav. Hvala, kolega. Šteta što je ovaj nebo nije manje oblačno. No joj! No joj, ja sam isto. Znači, triki, bro. Evo ventilator, teo peći. Pazi do ko. Sada ćeo naći onu njegovu lemelicu. Ventilator, teo peći, to obavezno se snimi. O, nama god se fale o finger. Ne, to si prošli put rekao, ne fali nam. Ajdem dalje. Tomice, gdje si bebo? Kažeš triki možda i malo. Ja sam lijepo rekao, selo te sve popravlja. Ovo je živi dokaz. Šta ima? Uzadio sam prstom. Pa nešto je šteta, tako predivan jugo. Šteta. Dođe s njim. Daj mi se neko zavidio sad to. Ovo ti ljudi, ovo smo ja i Vesi za 3 godine. Krenemo da skupljamo sve što nađemo. Puna kuća, ne znam koliko se vidi, puna kuća smeća. E, tak. Šta je ovo bilo? Šta je ovo bilo? Neki rezervoar. To su kuk. Šta je ovaj kao? Lemilica!
Nemoj zest. Jeste. I made it. Gle, već lep shot za kupanje. Oh. Je li Nike-o? Svi ću ovo. Ovo su za dan zaljubljeni da vidiš. Evo, printera glava. To se baca tako? Ovde je baš onako puno smeća, ima zašto tu triki živi. Evo, u tom ti se upašio. Znaš kada šeteš do kuće, da nađeš neki kamen pa ga šutaš do kuće, jedan posti. Teško da ga ostaviš. Znam se kada nađeš krompir. Ne! Ode lopta. Ode lopta. Pazi što radiš s mojim krompirom. Što mi šutirate krompir? Nema mi pravi pire krompira krompirom. Da mu dale pokiruće. Gasi krompir. O, šta je ovo? Opet neko lažira dokumente financijske. Zašto ovako prljavo smeće? Pa ne možeš ni biti youtuber ko čovjek. Ne možeš se prljavo, ne možeš ni pregledati. Dajte ljudi, moja nas lepše bacajte smeće. Čega ćem ja i već da živimo? Šta radiš to? Trik cijelo večer, samo some, ne da nam da radimo. Ajmo dalje, ajmo. Vi daljinski od Samsung TV-a. Ima baterije, ima. Ovo. Jesu Duracell, koje su baterije? Daj. Pa tamo su otvar, ispale mu baterije. Koji si ti konj? Ispale ste baterije? Sve. Dobar. Novnog cija daljinski. Kaže, veske, ovdje će biti parketa. Ovo je dobar kontejner, baš. Kucu, daj nogu da vidimo. Ovo je za 16. mart, ajde. To ti je 8 plus 8, 2 od 1 dobiš. To jeste pap. Slobodno, veske, osloni se duputama, ajde. Šta misli kako bi ovo gorelo kad bi ubacio? Moj krematorijum. Dobre, ajmo dalje. Ajmo. Ajmo. Pa je neki veliki dron da je bio. Slabo, slabo. Ajde, ovdje da vidimo. Zaglavit ću se stavio. A čuš kao krcka. A neće moći da ustaje, to je najveća fura. Ajde, ustaje, ajde probaj ustaje. Ne! Brate nas! Nije čar, vijest zadnjih nedlju danas samo govori reklame i citate. Damn! Vaša, pošto te na kupovina šminke? Prvo što ste izmislili. Prvo što sam vidio sam rekao. Kolega! Moja, ali imamo neki problem? Ne! Kako si ti ne znaš ti da trči? Duga je to bila avantura. Momci i devojke se vratili u stan i završili su klip.